prazne klupe u redovima opozicije i red obezbeđenja kao brana između poslanika vlasti i dela prazne sale. U takvoj atmosferi vlast je sama izglasala budžet za sledeću godinu. Satima su predsedavajuće čitale desetine tačaka zakonskih predloga i amandmana o kojima građani Srbije nisu čuli ni reč. Opozicija poručuje da takve usvojene zakone ne priznaju i najavljuju krivičnu prijavu protiv Ane Brnabić, kao i pokretanje zahteva za njeno razrešenje sa mesta predsednice parlamenta zbog kršenja poslovnika. Na kraju je zaključila pretres i načelni i pretres u pojedinostima bez rasprave, i to tako što je u nemogućim uslovima, zapravo u trenucima kada sednice nije ni bilo, ona nešto pokušala da iščita i pozvala se na to da se niko nije javio za reč, i time, em što nije ni pročitala amandmane, nije želela ni da da reč onima koji su se javili, a evo fotografije gde se jasno vidi u sistemu prijava kolege Radomira Lazovića i Jelene Spirić, koji su bili u sistemu dok je ona čitala i govorila da se niko nije javio za reč. Divljanjem u Narodnoj skupštini, divljanjem prema obezbeđenju na kraju, divljanjem prema svima, izazivanjem tuče, provociranjem narodnih poslanika opozicije, da smo mi u samoodbrani bili prinuđeni da reagujemo kao nikada do sad, pokazali su svoje pravo lice, poništili parlament i, ponoviću na kraju, apsolutno učinili ovu sednicu nelegalnom. Da ne beži od odgovornosti ni suda naroda, Brnabić je opoziciji odgovorila sa gotovo jednočasovne konferencije za medije, okružena obezbeđenjem u skupštinskom holu, dok je u sali trajalo glasanje. Na optužbe da je vlast namerno izazvala nerede, ponavlja da je uradila sve da se u skupštini vodi pristojna rasprava. Držala sam kolegijum da bi smanjila tenzije, da bi se dogovorili i da bi ušli u sednicu u ponedeljak sa nekim načelnim dogovorom zašto, šta, kako, šta ćemo dalje. Onda sam na samom početku sednice dala reč koju je tražilo nekoliko narodnih poslanika, između ostalog i Dragan Đilas, i mislim Miroslav Aleksić i mislim Srđan Milivojević, na povredu poslovnika, iako nikakvo pravo nisu imali tada da dobiju reč. Zato što sednica faktički nije ni počela, zato što nismo ni usvojili dnevni red. Da ne bih dizala tenzije, da bih pustila, da pokažem da želimo dijalog. Osim jakih mera obezbeđenja, dva dana nakon fizičkog sukoba poslanika, posebnu pažnju privukli su i snajperi na zgradi parlamenta. Brnabić, međutim, tvrdi da su bili na krovu zbog posete predsjednika Ekvatorijalne Gvineje. Ovo su uobičajeni bezbednostni protokol. Za svaku posetu predsjedničku, nekada i za posete predsjednika vlade, i ne u Republici Srbiji, nego u svim zemljama. Osim budžeta za narednu godinu, danas su usvojene i izmene krivičnog zakonika, kao i izmene zakona o igrama na sreću, energetici i proceni uticaja na životnu sredinu. Usvajanje svih 68 tačaka dnevnog reda, poslanici vlasti pozdravili su aplauzom.